kaže, to sam ti reći. Aha. A, ima više da znam, ali onaj... Kakav je bio, sad je mislim. Mm-hmm. Ali viško ima. Čekaj, ovdje je Hkalović, ko je tamo? Pa je tamo je Hkalović. Kruškanje, ja. Neka ribar sušti. Ja mislim sviđa da rada i dobra. Da se opet su odsudnili po kuhu. Ja nešto smo bili planirali, pa nisam ja Bora Mata nimao neki obave za svoje, nismo to mogli napraviti. Dobro, da je jedno! Ako će se alžancu, nema više. Ajde, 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 kaže Bora Mata, nemoj da bude ko sa Rankom Andrićem. Šest puta u jednoj toj sezoni se opraštao i nikad se ne stavio. Ja ovdje! Druga mjesta! Druga mjesta! Malo mekšao mir. Bravo! Što da imam? To vam fali krize, ja? Šta je s diskom? A i Josi je na kupi. Ova je mala Ivanijska, to nije budak, jel? Josi. Matizanac je, ja. To je puno, to je vrano. Dobro,
dobra soba i nije koja dobra. A ima sad. Juje buga. Nisam, malo sam kasnio, Matea mi ode za travnik, a onda počeo s mojim autom jer ima još dva, ona je onaj mali auto, sad su sve dvojice priključili, jedan skupak sa jednom strasnom. Samo ti suđe, pusti ovoga, daleko je. Hoću se, mogu. Ivane, pazi. Čim će. Ovo je bio prvi set za 10, ona bolje greške, praviti isto malo, bolje kiki paće. 6-6 Ne može ovo, pa još ti razmog prvije godine bude, da ti djeci mire mi kada. Volim pola šestog mjeseca, mi još radi. Radi ti kvili se, ne dolazi često. Mirko, zadrži je još! Pazi, Ivane, pazi! Gol mene! Šta je sad? Ne mu zavljava, ma ni, kako me nisu. Svarno, uvijek nisu. Uvijek nisu šrafi. Nisu dobri dana, a to vam, a. Kako ti znaš o tome da je ostavio? Ma nije, bola bila. Ali Ivo najbolje vidi o tome. Ne bi nije u ovdje strane, kamo je bolje. Ivo je njega, jebo ja sam za svoje jednotno zadanje da dolaze. Ne stavim, ne. Oh.
dalje pati. Evo ja svoj... Šta je ovo, majko, moja mila? Gde, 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 ko će jebo ja? Pa gdje si ti jebo od tada? Šta je ovo što će? Mada vam što ima vezi. Mora da je ovdje. Pa gdje si Borislav? Pa gdje ste mladići moji, kakve ste mi? Pravo si, pravo si nas mi nađe. A pa. Šta ima? Zato sam ideš. Ali pozitivno. Opet hvala Bogu. Ja sam majke mislio da ste ima strmice. Nisam da. Nisam. Imao sam danas obavije za vjersku. Aha. Dobro. Što te bi... Kako mu stoji, a? Pa ne, pa ne mi vidi rano šnici. Kaj je mi ja dobro ti ono, kaj je objavio? Znači. Evo ga. Kaj je mi ja fino ti ono, a boja se. A tek bojaš tu milku. Ali znaš šta je ono, Boro, dođe i mlada uz auto, samo na nju moraš čekat. Nema još ni isporuka bilo. Prateće moko, može i tu, kaže samo, samo nek ima, da se ne trudiš, da tako ja imam, da ti je imam. Ovo je žut. Ko je sudija? Žiba. Pa da ovo će. Žiba? Ja bio na obiteljskom druženju. Znači i ti se ovdje? Ja bio kod... Malo dođeš, malo ne dođeš, malo tako, malo kraće vrijeme. Je... Ima što da ne znaš ništa. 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 Izađi iz zaleđa! Tri dana samo pijem. Sad sam kažel popio tri pijem, malo sam pijem sve. Odlično, bravo! Kažem, nije čak i Ari. Ari malo sam. Ili biti odlično. Uzgo. Mare. Ja sam ovdje dođe da se svađa. Prvom kada išao sa i...
Uskupi kupi se. Ti si ovdje. Di igre, u. Uskupi, u. I u tom se. Bravo! Tom se. Uskupi, da. Ja, ja, još je ovo ljudi. Ali ti gori, ali ti ja krenim u pekaru juče. I on se zvali. Ja i on dođe Dubravko. Pa je bo to bić, pa. Mislim da je zgodno da igra klinci. Klinci, nešto. I tamo je onda dođe Dubravko, dođe na gradu. I to bude mogu se samo vam i Banu Žeranov. Znaš, nekad u Nemojsku našu iskriju koju došao da vidi Kaz Gajić, a nije kaže vidio Dmitri Gorki. I sjede sa nama i Dubrao koji će zvati Kaz, Kaz gore bio na basket. Jedna, druga, peta, sedma, deveta, ode. Moro, Matan i Ares, ja ti sad neku skupa. Koja je ovo kombinacija? Na brzinu sam ti gledali kod ljudi, jedi kuće, kola hajče. On su ostali. Kaze i Žira i Vlako. Naša iskra, Bogu, 84. Vode, ljudi. Gospodjeća sedma. Tako da smo jučer imali buran dan. Ja sam mislio da mi jučer imao izbori reprezentacije. To je bilo sve reprezentacije. Tako da bih on danas imao taj okres, taj s navijačima, vraćao se na liniju. Sve je zeleni stol.
Skinulnoga Pobrževića s liste, ali nisi jedinstvo kazni. Jedno će tu. To će kazniti jedinstvo ili jedinstvo. Jedan ruk. Ima i ta mjesta. Ne, evo ga ti. Ali jedno. A je? Mi traže krivca tamo gdje ga nema. Evo samo ponude, šta ima? Pa ja, pa nisu oni krivstu, ja. Tako da... Treba da... Pita ja, kako nisu ispit mađiša? Nisu ovi, ovi nisu primili ništa, ali... Pa nisu, ne, ne, ne. On kaže, nisam mogao, ne imaš municije, znaš kako on kaže, nema naše municije za ti. Vidi, vidi! Tako da, ali bolam primu bolu 10 minuta. Evo te, pa trebao neko reagirati, ali smisli ostaje, to neće, oni je ovo da se pomirio, a onda na sljedeći se zvon. Znam ja, ali je ovo, ne, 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 Oni su zadovoljni sa ovim. Ima tu i kući na strani, ono sve okrije, ali mislim dobro, sad se vidu. Ajde! Sve vidiš u god gdje. Kada on je tako kaže da... Pa nije, ne kaže nešto. Ali to oni... Mada na... Kad sam bio s Lilom, kakav ljudi je tamo, da se na kemiše i postupio. Da, on se odrašio. Da, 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 Dubravku svakako planira, jer onaj kad su ti bili na izvlačenju, kaže ona priča neka bi ovdje svaki dan ovdje mislili da ne mogu da najbliže i Pavo igra. Igro je s nama. Ajde, te,
Savez.
na plavoj. To je tačka varijanta, da ga ne prepoznaju. Kako se nemoj mi to bio, pa reći. Ovo je samo redovec bio s Ridom. Reći te da znaš, da. Nije trebalo u školu. Gledajte, gospodin tajni saveza na vidiške tamo, vidiške. Sad ćemo na njegovu račun tamo pobaviti. Koliko nja drugih zapadne u Lidu? Ovdje je kontrola. Bilo je problem protiv koga ono se čitka. I sad ovdje u krvi. A mene mi blizu nema nikad u Lidu. Mene tamo. Pa da duše nema loži bilo. Šta? Ne čuti. Šta je mi bilo? Ništa. Šta će biti? Nemaj taj kamp. Treba biti. Ja uvijek. Vidio sam da se asfaltirao. Ma ja asfaltirao ono iz Zemlina. Ono stare kapije gore do... To je važno. A nije. Šta znaš? Ona često ne... Nika, nije. I to sam tako, eto, na sebi presim. A ovo je, dosta ovo nema pojma. Ne znam se klinci za mišljenje. Kada ti je od skoro, eto se mi od dana za pojma. Tako da nisam odavno bio. Prošle subote kad su bili na tijelu. Ja nisam bio tad na utakmici. Nisam bio tad na utakmici. Gde sam ja? Gde sam ja nikako bio. Od kada je došla? Od kada je došla nova uprava? A nije što se ja. Ako bi to one starije faca... Ne, sve je okej. Dobro. Sam ne zna kako udara. Koji? Kodanija? Da. Koga vodi? Što mi? Šta će on? To je to da je. Vodi je drugačije vada tako. Pa zar je to, zar je to sad tek? Pa Bozlas. Kaže ja njima Bozlas pomogu. Sam pitajte prasa. Koga on je kako te izvira? Ne, ne, promašli se kudri. Pa ne dao nagla za okolju. Kad čovjek zna sve. Uglavnom majdno, sad stavim. Rekao sam, samo čekaj,
Tu će nam bude to onako već sve. Hvala, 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 h
Thank you.
Sad ćemo mi bilješiti. Nemaš ti brzinu. Ajde Joziću, jebe, ništa više. Evo Jozi je tu. Umjesto. Aha, ja. Ja se Jozi oporeo još. Izmašao je. Majke moje mile, vidiš mi to po tijelu jebote. Dobro je. Ja, ovo je dobro.
samo nastavi. Na parking vidio sam da sam na glavnoj. Poljarić dao gol na veliku nogu. Pa što će biti majko moja. Malo, dobro, dobro igraj. Evo, jače ga zovneš. Dobro, dobro, samo da živimo. Ono, tamo, vamo, spakirao.
pijes, neko u svoju. Sam, nešto, sam! Ovo za nešto, normalnije mora ti imati. Dobar! Bravo mi, evo! Thank you.
neće, ne, pomarat te zeza, možeš, ali da, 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 i oni glupo. Mirko, u sredinu, Mirko, odluči.
Evo Blanka, kako će se vrati, jebote, da. Mirko, raširi tamo na sredinu. Pucaj! Ne, drago što je, ne mogu više. Ne vidim više, znaš, ono što sam zavidio prvo. Ne mogu više, ne. Može zavuditi.
Sreća, pa ne vidi svi mi se uraz. Sreća još to je. Pravi, ja, tek,
Boga, kao što se smiješ, pa. Kako je bilo danas u 13.30? Gdje? Možda vas u slobosti. Baš je pravo. Lopta je za kamenšnicu, ali bio faul. To je Jasmin Delić. Sve u redu. Kašket ne prigovara onda, znaš ko što za... Pusti ovak, ne može... Baka stiče. Hey, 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 hey
odavde ne mogu. Ja jedin si. Koja je to trema bila? Bravo, majstore!
Ovdje policija, Pomoć mi možeš ti ništa na ovoj strani svirati. Halo, Novak, žuti! Halo, Novak, Evo, Leo! Pomozi mu, ej! Leo, priđi mu! Sve svidio, njega dvojica čuje i on ono. Hajde, bo nam jeste igraj, bale. Isto lopetice. Ono, pravac je. Pravac mora onda pregled na sve. Onda je ginu. Ja, na ginu, onda je ginu. Kod prunde je onda ono malo kadine, ima tri rada. Niko! Sad digniti sve. Kako ovo ljudi ne može da se pomoge s nekim stvarima. Da. Vidite se vidi. Vrče mi vrlo. 15 je sad Jasmine, ne u zaleđe, Jasmine. Tek se ušao bolo. Disko u ozbiljnici je bote, da. Tu je najbolje faul pravi. Kada kada je ostalo? Ima, bit će nadoknade ko u konjicu. Izići ti iza aut linije i onda samo se uletiš. Samo uletiš. Može se i cenat odvojiti. Dobro, dobro, nema već ostali loptu. Čekalo, halo, halo! Na Istra i Vani, a kad vi radite to, onda je Istra i Vani. A Istra i Vani, da. Pa još da. To biste bilo na trenu, što sam radio? Pa što? Čovjek to te čuhati. Tjera je Vani, da nemoj tjera. 90 i neka, jel? Daj mu vode i odmah će živiti. Daj mu rakije. Je li to šljiva ili loza? Ajde, nešto, ajde. Izgleda pogrešno. Zali je malo tako. Nismo pravi. Malo spreja bilo u stranu. Bilo mi spreja bilo. A jeba spreja. Spreja po tijenci. Spreja.
U ovoj ligi od sudaca su samo gori delegati. Hvala gospodine Ćurću, hvala. Komentatori ovi utakmice. Bravo! Bravo! Šta ovo je bilo? Muški. Napadni, ne daj mu! Hajde, disko! Sa golima! Evo mi je, jebe me, Ajde ti golmeno pičku matane, stoj šta ti se javljaš? Ajde pogledaj. Marš jebe ti mater usta. Dođi meni vama, ajde. Pička ti materna. Šta se javljaš ti? Pa šta ja pregovara ili? Oni cigane uvijek on se javlja. Golmene bit ću ti ja tamo ispred dođi. Hvala Nivo, ti Bože, sudac mora mi smo posjeći. Ajde malo vrime! Halo! Bravo, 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 b
Jedan! Bravo, Mirko! Ajde, Mirko, naprijed za to! Pomalo! Probaj, Paul! Ajde, Leo, ajde, Leo! Pa se sve svirala, Lovici! Evo, nazad! Ajde! Evo, jedno govorimo! Vidi suca, svira sad! Sad nije faul! Pička vam materna sa suđenjima više. Jebi vam mater u usta ko vas uči suđenje. Nemoj se Dovoljno. Čekaj! Dobro, vi kolega.